nessuno sentirà che il nostro amore lo viviamo io e te. Nessuno sa la verità, né più il cielo che ci guarda da lassù. Insieme a te io resisterò, amore mio, sempre così. Parla più piano, vieni più vicino a me, voglio sentire gli occhi miei pro di te. Nessuno sa la verità del grande amore, mai più grande esisterà. Insieme a te io resisterò, amore mio, sempre così. Parla più piano, vieni più vicino a me, voglio sentire gli occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità di un grande amore, mai più grande esiste. Filozofi su uvek bili dobri u osluškivanju vremena. Filozofi naprosto su ljudi koji vide dublje i imaju taj precizan pogled na pojave i događaje koji mogu bitno da utiču na naše živote. Ono što, dok sam čitala knjigu profesora Govedarice, sam uočila, to je jedan neverovatno precizan odgovor na ovu našu stvarnost u kojoj smo svi i gde smo nekako sami sebe sklonili sa pozornice i dopuštamo da nama neko drugi diriguje bez da pogledamo u istinske potrebe naših bića. Dakle, filozofi vrlo jako i vrlo lepo čitaju, a kada dobro i precizno napišu nešto, onda to ima zaista velikog odjeka i, kao što znate, u istoriji ljudi koji su menjali stvarno su bili upravo filozofi. Zašto je ova knjiga takođe važna? Važna je zato što ona brani ljubav. I potrebna je odbrana ljubavi. Zašto? Zato što preko odbrane ljubavi zapravo mi branimo sopstveno dostojanstvo, sopstveni dignitet. Nije uopšte, nije svejedno ko priča o ljubavi. I složit ćete se da nikada se više nije pričalo o ljubavi, a nikada manje nije bilo istinskih susreta ljubavnih i nikada manje ljudi nisu se istinski voleli. Dakle, kada se govori o ljubavi, mora se imati u vidu ono što upravo profesor Govedarica ima u vidu, a to je da kada pričamo o ljubavi, mi pričamo o istini. Mi pričamo o istini naših bića. A naša bića potrebuju upravo tu istinu. A ta istina takođe odgovara na to ko smo mi.
i gde mi to trebamo da idemo upravo sada, u ovom vremenu nekih posebnih okolnosti. Takođe, profesor Govedarica uvodi vrlo hrabro neke autore koje do sada, filozofe koji su do sada, meni se makar čini ili me je promaklo, nisu do sada bili nešto prethodno popularni ovde, a to su Berdjajev i Anaras. To je savremeni grčki filozof i to su filozofi hrišćanske orijentacije. I upravo u njihovim učenjima profesor nalazi odgovore na ta pitanja koje su vrlo osetljiva i gde je moguće da se čovek izgubi. Pritom, profesor nijednog trenutka nije rekao da je kadar da otkrije tu misteriju ljubavi i ne bi bilo u redu da otkrije bilo ko. Ja bih čak bila protiv toga. Zašto? Zato što je misterija ljubavi kao i misterija života i ona nam je jako potrebna. Kako mi gledamo i odgovaramo na tu misteriju i kako se mi ponašamo u toj misteriji, to nas oblikuje kao bića. I to je naš odgovor u odnosu na ovaj život koji živimo. Dakle, profesore, moje prvo pitanje je, vi na samom početku u svojoj knjizi kažete da je eros datost, dakle svi imamo tu energiju, a da je ljubav zadatost. Sada imamo kod Aristotela, vrlo zanimljivo, znate već, da on kaže da smo mi zadata bića. Sada se meni nekako logično nameće da li može da se napravi ta vrsta poređenja između ljubavi i nas ljudi kao zadatih bića. Dakle, da li ljudi koji prihvataju samo eros i ne voliraju do ljubavi, ne sazru da budu dostojni ljubavi i da vole, da imaju taj kapacitet ljubavi, da li oni u stvari nisu ispunili svoj zadatak? Da li ili ste drugog mišljenja? Pa ja bih najprej da se zahvalim i vama i gospođi Pudar, direktorki Galerije Svedestrin, na ovoj prilici da u ovom predivnom prostoru razgovaramo o jednoj veoma kompleksnoj, ali životnoj temi prema kojoj niko od nas nije ravnodušan i o kojoj nije lako govoriti na akademski način, odnosno zato je dobro što imamo i glumca i muziku i poeziju. Mislim da je iskustvo ljubavi zapravo interdisciplinarno iskustvo i da smo svi tu podjednako pozvani da kažemo nešto na tu temu i da niko ne može imati poslednju reč. U tom smislu ja nisam u ovoj knjizi, kao što je rečeno, ni pokušavao da budem nekakav arbiter, da znam o ljubavi više od vas ostalih, dakle mislim da svi moramo sami da tražimo te odgovore, ali sada da se osvrnem na ovo prvo pitanje ovako postavljeno. Mislim da čovek jeste biće koje je samo jednim delom datost, a da je drugim delom i to važnim delom zadatost, odnosno biće zadatka. Kad kažemo da je čovek nešto što podrazumeva zadatost, onda mislimo da svi mi imamo neke zadatke, neke ciljeve kojima stalno težimo i upravo težnja ka tim ciljevima je važnija zapravo od nekih neposrednih nagonskih psiholoških stanja, imamo prolazna emotivna stanja i ne možemo se ravnati prema njima. Dakle, jedni od drugih očekujemo da držimo reč, recimo, da ispunimo obećanje i vrednost čovjeka merimo zapravo prema odgovornosti u odnosu na neke ciljeve ili zadatke, obaveze koje smo preuzeli i mislim da to važi i u ljubavi. Da ne bude nesporazuma, iako je ljubav nešto što uključuje spontanost, pogotovo je početak ljubavi nemoguće kontrolisati, ali kad ljubav uzme maha, kad ona postane nešto više od zaljubljenosti, onda je svakako odgovornost i zadatak koji sebi
suprotpostavljamo i drugome u ljubavnom odnosu ono što je ključno. Dakle, u tom smislu sam i rekao na početku knjige da je eros datost, a ljubav zadatost. Dakle, mi u nekom smislu svi se učimo celo života kako da volimo. Nije ni malo lako voliti. Relativno je lako zaljubiti se, osjetiti privlačnost prema nekome. Što se tiče erosa, erotskih impulsa i iskustava, to ide samo od sebe, dakle, tu je spontanitet ključna stvar, da tako kažem. Niko se ne treba posebno učiti tome da osjeti, recimo, erotsko uzbuđenje ili da ima neku vrstu erotske prakse. Te erotske prakse mogu biti raznovrsne i tako dalje, ali kroz ta erotska iskustva mi se suočavamo i sa nekim frustracijama, sa nekim razočarenjima i onda pokušavamo da osmislimo taj domen vlastitog iskustva i tu se otvara prostor za ljubav. Dinamika ljubavi jeste zapravo dinamika sazrevanja ličnosti. Sad, ovo što sam prethodno rekao o tome da je čovjek jednim delom datost, a drugim i važnim delom zadatost, se može protumačiti na taj način da je svako od nas pojedinac i da je to biti pojedinac jedna životna biološka datost. Svi potičemo od nekih roditelja, imamo nekako telo, nekakve osobine sa kojima smo u nečemu zadovoljni, u nečemu nezadovoljni. Dakle, to je ta datost ljudskog bića. Međutim, ličnost nije datost, ličnost je zadatost. Ličnost je nešto što čovjek može da postane i ne mora da postane. Iako mi obično tretiramo sva ljudska bića kao ličnosti, zapravo treba priznati da neki pojedinci se ne ponašaju kao ličnosti. Da je ličnost postignuće. Ličnost, dakle, podrazumeva nekakav razvoj pojedinca i sticanje nekih moralnih kvaliteta, ne samo moralnih, duhovnih, dakle, kvaliteta u najširem smislu. U tom pogledu se ličnost postaje i da sad ne dužimo, pošto pretpostavljam da će biti još pitanja, a sklon sam tome da odužem, kao što već primećujete. Htio bih da kažem da baš zato što je ljubav u velikoj meri stvar nekih zadataka, neke zadatosti ljudskog bića, a ti zadaci se razlikuju, zato što svaki čovjek ima drugačiju životnu situaciju, da postavlja drugačije pitanje i drugačije ciljeve sebi, baš zbog toga se ne može dati nikakav recept za ljubav. To znači da je tajna ljubavi zapravo tajna ličnosti. Ima onoliko vrsta ljubavi koliko ima vrsta ličnosti, tipova ličnosti kao takvi. Jedan od pomenutih autora, Hristo Anaras, grčki teolog i filozof, on govori o tome da je tajna erosa sadržana u nesličnosti ljubavnih iskustava. Zapravo, kada govorimo o ličnosti, to sad deluje malo čudno. Da, to deluje malo čudno. Ličnost podrazumeva nesličnost. Dakle, to što smo u ličnosti znači da je svako od nas drugačiji, nesličan drugom. A pošto ljubav proističe iz ličnosti, onda su i naša ljubavna iskustva veoma neslična, veoma različita, što znači da svako od nas mora da kreira kroz odnos sa ljubavnim partnerom, partnerkom, novi svet, nova pravila ponašanja. Ne postoje, dakle, neke univerzalne istine i u tom smislu je na filozofima koji se ugledaju na Sokrata, koji je govorio da zna da ništa ne zna, na filozofima je da zapravo ohrabruju drugi ljude da slede svoj put i da traže sami odgovore na ta duboko lična pitanja kao što je pitanje ljubavi. Da. Znate šta, slikama i tako dalje. Pa to znači da svaka vrhunska vrednost ima svog autora, ima ime i prezime. Ne postoji, dakle, bezlična slika. A opet neke slike su remek dela univerzalne vrednosti. To važi za knjige, za muzička dela i tako dalje. Svugde je, dakle, s jedne strane prisutan proboj, pokušaj da se prodre do nečeg univerzalnog, s druge strane, samo pojedinci, samo ličnosti to uspevaju. Dakle, to je lažna antiteza ili opozicija univerzalno ili lično. Ono što je univerzalno, to ima lični karakter i biti lično znači uspeti prodreti do nečeg univerzalnog, na neki svoj način i tako dalje. Da se sad ne zadržavam previše na
tom mestu. U svakom slučaju... Da, ali sad ste mi izvinite što vas prekidam kad ste pričali o Erosu i njegove energije i u čemu je on sve prisutan, pa između ostalog i umetnosti. Dakle, zašto uvek kada pomislimo na Erosa, mi pomislimo na polnu ljubav, na seksualnost, koja zapravo, vi u knjizi to lepo kažete, ne može da se napravi paralela između seksualnosti i Erosa, mnogo veća, može da se napravi između Erosa i ljubavi, između seksualnosti i pornografije. Ali da prvo vidimo ovo, koji je udeo Erosa u umetnosti. Možete to da objasnite pre nego što, pa ćemo onda, zašto Eros je srodniji ljubavi nego seksualnosti? Da, recimo jedan od autora koji je u našem vremenu dosta popularan i koji je ostavio pečat u razumevanju čovjekovog ljubavnog života je, kao što znate, otac psihoanalize Sigmund Freud. I on je veoma važno ime i nezaobilazno kada govorimo o ljubavi. I autori koji ja tumačim, koji kritikuju Freuda, kao što je Grđaja pomenuti, on također konstatuje da je Freud veliki između ostalog i po tome što je ljudsku seksualnost shvatio kao nešto što je razliveno na cijelo ljudsko biće. Dakle, nije ljudska seksualnost stvar polnih organa, tako kaže, to nije ni kod Freuda. I kod Freuda imamo sublimaciju, dakle imamo transformaciju te seksualne energije u kreativnost, u stvaralaštvo. I imamo naravno razne oblike prinude ponavljanja, koji nisu kreativni. Dakle, ono što je loše u ljudskom seksualnom ponašanju i ono što je pornografsko, to je zapravo prinuda ponavljanja. To su neki stereotipi. Što to znači da ovako razjasnimo ljudima? Ljudi koji su zavisnici od seksa, a ima ih. Dakle, kod njih je prisutna i ima ih poprilično. Kod njih je zastupljena nekakva patologija, možemo to tako da kažemo? Možemo da kažemo da je zastupljena patologija. Patologija je u tom psihološkom smislu, dakle u smislu psihopatologije, prisutna uvek kada se vrtimo u krug, kada tapkamo u mestu, kako bi se to reklo. Dakle, kada zbog nemogućnosti da pređemo na viši nivo, da sad upotrebimo taj izraz, stalno ponavljamo nešto na nižem nivou. To se recimo danas ljudima i veoma često dešava u seksualno-ljubavnom životu, da se dešava nešto što bi filozofi nazvali lošom beskonačnošću. Znači, stalno se ponavlja i imamo onu seriju nekih sličnih iskustava. Ja sam rekao da su ljubavne iskustva neslične, ali imate fenomen da kod istog čoveka, kod istog pojedinca se ponavljaju uvek iste stvari u tom domenu intimnog života. To znači da taj pojedinac zapravo nije uspeo da napravi proboj u pravcu zrele ličnosti. I zato ponavlja neka loša iskustva koja mu smeta ili ne može da prekine sa tim. Dakle, danas je seksualnost postala jedna vrsta zavisnosti. To je bolest zavisnosti, kao što imamo i razne druge bolesti zavisnosti, i tu nema kreativnosti. Dakle, tamo gde je prisutna bolest zavisnosti, da li je zavisnost od seksa ili od nečeg drugog, nebitno, kao prinudna radnja, koju vi morate da učinite, inače imate problem sa sobom, osjećate frustraciju. Problem imamo svakako, i kada to uradimo i kada ne uradimo. Zato je to jedan začarani. Da. Dakle, u nekim pornografskim sadržajima ne mora biti ništa loše i ništa ružno. Ružno je ako su oni stalno nekome predočeni. Znači, ako je čitava pažnja apsorbovana takvim sadržajima, onda je to neka vrsta obsesije i psihopatologije. Sve ono što čovjek može, a ne mora, odnosno uvek kada se radi o raznovrsnosti, u osnovom Freud u tom smislu govori i koristi izraz fiksacije. Dakle, fiksacija seksualne energije na jedan objekat, na jednu vrstu radnje, seksualne i tako dalje, to je patologija.
čovjek može da ima raznovrsna seksualna, ljubavna iskustva, da bude inovativan, inventivan, kreativan u tome i onda to nije nikakva patologija. Dakle, vrlo je jednostavna stvar u smislu razlike između kompulsivnog ponašanja i kreativnog ponašanja, gde kreativna osoba može da uradi i ono što rade osobe koje su zavisne od seksa, ali nije opsednuta tim, nije fiksirana na te sadržaje i može sebi da priušti razne druge doživlje i to je bogatstvo ličnosti. Dakle, vi ste, čini mi se, izdvojili taj citat kada ste najavljivali ovu emisiju. Bogatstvo ličnosti jeste bogatstvo raznovrsnih doživljaja. Možda bi bilo zgodno publici reći o toj vrlo zanimljiv, nema mnogo veze sa vašom knjigom i ima, a to je ta epizoda, odnosno to za njega nije bila epizoda, nego suština njegovog života, mislim na danskog filozofa Kierkegaarda i njegovoj odluci, koliko u prilog tome, koliko ljubav i oni koji vole mogu da vole i u prilog toj vašoj tezi, da svako od nas reaguje na svoj način, da svako od nas reaguje onako kakva je ličnost i na identičnu situaciju svako od nas odgovara na svoj način. Dakle, on je dao jedan odgovor na jednu situaciju, evo i do dana današnjeg mi pričamo o tome, a to je da ne oženi ženu koju voli. Dakle, kako je i da li je moguće logički ili nelogički, nemoguće logički, sad sam shvatila koliko je nemoguće objasniti tako nešto, ali da li, s obzirom da se bavite ovom temom i da poznajete i temu ljubavi i poznajete ličnost kao takvu, da li je moguće da se takav njegov čin pravda i da ga vi razumete? Da li je moguće? Pa najkraći odgovor je da. Da, dobro. A sada zašto? Dakle, moguće, zato što je reč o nečem veoma tajanstvenom našim životima, dakle, kako kod Sørena Kierkegaarda, tako i kod svih nas, se dešavaju ti egzistencijalni obrati. I relativno često ili veoma često se dešava da se nešto manifestuje na suprotan način od očekivanog. Ti obrati, dakle, podrazumevaju to što telo nelogično, dakle, sve navodi, on se verio sa Reginom i tako dalje, sad se očekuje srećna završnica, onda raskine veritbu i sad mnogi će reći, pa to je zbog nedostatka ljubavi. Međutim, ako se ima u vidu njegova ličnost, pošto je to uvek duboko lična stvar, u njegovom slučaju je to potvrda ljubavi. Dakle, ljubav je nešto što definitivno nije sladunjava stvar, nije sladunjavo iskustvo, ima neke oporosti u ljubavnom iskustvu. Ljubavno iskustvo je pokretač sazrevanja ličnosti. Kierkegaard ne bi bio to što jeste, ne bi napisao sva ta dela koja je napisao, da je uplovio u mirnu bračnu luku, recimo. To što ne znači da je on prestao da voli Reginu, ona je obeležila njegovo stvaralaštvo, dinamika njegovih filozofskih razmišljenja, uključuju upravo te paradokse, obrate i tako dalje. Sve u svemu da sada ne dužim previše sa ovim objašnjenjem, pošto verujem da imate još pitanja, radi se o tome da, recimo ovo čemu smo prethodno govorili, da su razna seksualna i ljubavna iskustva besmislena. Berdjaev je, recimo, za dožanstvo rekao da je to snaga ljubavi bez smisla. To nije, nažalost, slučaj samo sa dožanstvom. I bračna zajednica može biti bez smisla. Dakle, bilo koji vid ljudskog odnosa, bilo koji vid ljubavi može da izgubi smisao. Očigledno je Kierkegaard sagledao to da bi za njega lično bračna zajednica obesmislila ljubav. U tom smislu nekad raskinuti veritbu ili ne ući u brak ili raskinuti ljubavnu vezu i tako dalje, može biti potvrda ljubavi,
pre nego ući i biti u nečemu što urušava. Da li... Tako je, ako to postane monotonija. Dakle, monotonija je suprotnost ljubavi. A monotoniju imamo u avanturama Don Juana, imamo često i u bračnim odnosima tu monotoniju. Dakle, monotonija je krog ljubavi. Neko ko izbegne monotoniju, bilo koje vrste, zapravo spašava ljubav. Ali ovo što je važno poenta, kada već smo se dotakli Kierkegaarda i njegovog ljubavnog slučaja, to je dakle to da je nama svima jako važno, pored zadovoljstva koje postižemo u ljubavi, da to ima i nekog smisla, da to ima višeg smisla. Dakle, taj vapaj za smislom je veoma prisutan u našem vremenu i za smislom u ljubavi. Jako je teško pronaći smisao u ljubavi. I taj smisao se nekada pronalazi upravo u raskidu veritbe ili ljubavnog odnosa, što znači da smisao života i ljubavi se ne može svesti na logiku. Vi ste rekli, to nije logično i tako dalje. Da, ali jeste smislen. Znači, smisao i način na koji mi osmišljamo vlastiti život podrazumeva to da izađemo na kraj sa svojim emocijama, sa svojim htenjima, ne samo da logički sagledamo, da napravimo kalkulaciju da li bi nešto isplativo ili nije, da li je to logična konsekvencija onoga što smo prethodno radili. Mnogi ljudi pogreše sledeću logiku. Dakle, smisao je nešto što zahteva da prevaziđemo logiku. Logika jeste važna, ali ne može biti poslednja reč kad je u pitanju ljubav i uopšte život. Da li moramo da se vratimo na Grke? Moramo da se vratimo, prosto ne može da se priča o ljubavi, a da se ne priča o gozbi, o tom androgenom biću, o toj srodnoj duši, kako je mnogi tumače. Da li je to zaista mit, to srodno biće, ta srodna duša, i šta je u stvari hteo Platon sa tim mitom da nam kaže? A onda ćemo malo da pogledamo šta o svemu tome misle hrišćanski filozofi i kako hrišćanski filozofi gledaju na Eros. Dobro, ja ću opet lakonski odgovoriti sa da. Da. Ali posle tog da sledi objašnjenje. Da, to jeste mit, ali to je životvorni mit. Dakle, radi se o tome da u mitovima ne treba razmišljati kao nečemu lošem, pogrešnom i tako dalje. Ja zapravo u ovoj knjizi pokušavam da remistifikujem ljubavne iskustvo. Mi smo suviše danas skloni da raščaravamo, demistifikujemo ljubav. To svodimo na seksualne odnose, recimo, i na neke odnose nižeg nivoa. Mi ne možemo zapravo o nečemu što je uzvišeno da govorimo bez mitskog zanosa, bez mistifikacije, bez misterija, bez očaranosti. Suština ljubavi jeste u nekoj vrsti zadivljenosti pred lepotom sveta, pred lepotom konkretnog bića i tako dalje. I u tom smislu, ja mislim da je jedna negativna tendencija koju možemo dovesti u vezu sa nihilizmom, nihilističkim duhom našeg vremena, to što se sumnja o bilo koju tajnu, što se isuviše insistira na nečemu što je opipljivo, što su takozvane pozitivne činjenice i tako dalje, to nam nije donelo mnogo dobra. Možda se nauka razvijala u određenoj meri zahvaljujući demistifikaciji, zahvaljujući tom kritičkom odnosu prema mitu, ali da li je čovečanstvo profitiralo, odnosno možda je ružno reći profitiralo, da li je uznapredovalo, da li je došlo do nekog srećnijeg, boljeg života zbog tog negativnog odnosa prema mitu, sasvim sigurno nije. Mi živimo u vremenu koje mnogi filozofi nazivaju doba praznine, doba banalnosti. Dakle, mi smo emotivno siromašni, savremen čovjek je emotivno siromašan. Mit donosi, tako je, pre svega duhovno, naravno, psihološki i tako dalje, duhovno, mit donosi to neko bogatstvo i zapravo mitovi proističu, pa i Platonov mit o androginu, proističe iz te tajanstvenosti
najvažnijih stvari u našim životima. I dobro je da imamo taj odnos zadivljenosti, začuđenosti prema nečemu što jeste i uvek će ostati misterija. Dakle, čak i oni koji potpuno žele da se oslobode svih takozvanih iluzija u ljubavnom životu, bivaju iznenađeni i uvek se dešava, dakle, nešto dramatično u tom domenu i nikada i niko od nas ne može do kraja da zna šta se tu dogodilo u jednom konkretnom ljubavnom odnosu. Znači, uvek je to tajna. Da se sad vratim na Platona, taj Platonov mit, odnosno mit koji možemo pronaći u Platonove gozbi, dobro opisuje tu dinamiku traženja drugog bića koje nam dolazi u susret, koje je na neki način produžetak našeg bića. Dakle, ta ideja o androgenitetu podrazumeva to da postoji neka naša druga polovina. To je naravno metafora. I u tom smislu možemo reći, pa da, mislim, nikad nije postojalo to biće koje je bilo celo, pa se prepolovilo, pa sad mi tražimo drugu polovinu. Međutim, u nekom prenosnom smislu svi mi zapravo tražimo izvan sebe ono što nemamo u sebi. I zapravo je tajna ljubavi, tajna usklađivanja sa nečim što se nalazi izvan nas, tajna sjedinjavanja sa spoljašnjim svetom u krajnjoj liniji, gde je voljeno biće samo taj most prema čitavom svetu. Dakle, i to je jedna metafora. Mi kada volimo jednu konkretnu osobu, mi volimo sve ljude i čitav svet kroz tu osobu. Dakle, tu se u krajnjoj liniji radi o iskustvu univerzalne ljubavi. U svakoj ljubavi se traži nešto više od jednog prolaznog, smrtnog bića, znači traži se celina, traži se nešto što je univerzalno, beskonačno, večno, i to je ono što nas pokreće, bili toga svesni ili ne. I to je Platon dobro... Da, ali ono što vi stalno govorite, evo to, ostali smo publici dužni to, a to je to izlaženje iz sebe, to je transcendencija, mi moramo da izađemo iz sebe i pominjete i Frankla, koji isto govori, kada govori o smislu, on govori upravo to, ja moram da budem okrenut ka nečemu, ka nekom, ako zaista hoću da pronađem smisao, ja ga ne mogu naći u sebi samom, izdvojen od sveta, izdvojen od drugih ljudi. Znači, mogu ga naći u svetu, a najviše i najbolje mogu ga naći sa bićem koga volim. I tu dolazi do te celovitosti, kako Platon kaže, kada se vi, kada volite, osjećate moćno. Bukvalno, zato je ona toliko nama potrebna, važna, ne samo što dobijemo smisao, mi se sa drugim bićem osjećamo, za koga mislimo, da nam je srodna duša, osjećamo moćno. Je tako? Da, zapravo se kroz sjedinjavanje sa drugim bićem mi sjedinjavamo sa sobom. Mi ostvarujemo celinu ličnosti ne samo u paru, nego kroz to prožimanje sa osobinama voljenog bića mi se izmirujemo sa samim sobom, ostajemo kompletne ličnosti. To što ste vi nazvali doživljaj moći, ja bih drugačije nazvao, dakle, kao jedna integriteta ličnosti, doživljaja neograničenosti. Sad ovo izlaženje iz sebe je naravno ljudska sudbina. Čovek je tako ustrojen da mora da izađe iz sebe, da napusti sebe, koliko god bio egoista i zaljubljen u sebe, on prosto ne može, a da u krajnjoj liniji smrti. Najdrastičniji vid ekstaze, izlaženja iz sebe. Ljubav je prijatniji oblik izlaženja iz sebe, međutim, tu treba napraviti jednu važnu razliku i tu je opet Platonova veličina i dodirna tačka sa hrišćanskim izgledcima. Nije stvar samo u ekstatičnosti, mislim, savremeni ljudi su jako skloni raznim oblicima ekstatičnih, seksualnih zadovoljstava, recimo u smislu nekih perverzija, orgije i tako dalje, naravno da to jeste izlaženje iz sebe. I sad čovek je nesebičan u tom smislu što može da opšti, recimo, seksualno sa puno osoba i tako dalje,
Međutim, to je nešto što ja u knjizi nazivam neautentični vid ekstatičnosti i ekstaze. Dakle, kod Bataja, na primjer, koga isto tumačim u ovoj knjizi, se naglašava to prekoračivanje granica kroz seksualno iskustvo. Dakle, seksualno iskustvo je neka vrsta prestupa. Radimo nešto zabranjeno, mi izlazimo iz sebe samim tim što stupamo u odnos, recimo u seksualni odnos sa drugom osobom. Znači, to nije poslednja reč eroskog iskustva. To definitivno nije ljubav. Nije stvar samo u tome izaći iz sebe, nego i doći do nekoga. To je ono što savremenom čovjeku nedostaje. Znači, tajna ljubav je tajna susreta. Izaći iz svoje ličnosti i doći do druge ličnosti. Ako mi u toj ekstatičnosti seksualnoj ne dolazimo do druge ličnosti, onda smo mi još usamljeniji nego što smo bili, mi se posle tog izleta vraćamo u svoju ljuštoru, duboko nesrećni, nezadovoljni i tako dalje. Tako da se tu ništa važno nije dogodilo. I posle takvih iskustava postoji taj ciklus ponavljanja, kompulsivnog ponašanja i tako dalje, bolesti zavisnosti. Zapravo je kreativno iskustvo kada mi otkrijemo drugu ličnost, kada izlazeći iz sebe uspemo da razotkrijemo drugu ličnost. Zašto? Zato što to povratno deluje i na nas. Ljubav je u tom smislu, pravom pogledu, susret. I to sjedinjavanje dveju polovina. I to zapravo i gradi bliskost. Znači, vi morate istinski da budete zainteresovani za tu ličnost, da vas ona zaista zanima ukoliko hoćete da napravite tu vrstu, kako se kaže, celine. Tako je. I to je sad ta kopča sa hrišćanskim razumevanjem ljubavi. Koliko god sad to moglo da deluje kao, da upotrebim taj izraz popovština, u smislu da se nema dovoljno senzibiliteta za ljubavne potrebe, strasti i tako dalje, zapravo je duboka istina sadržana u tome da je svako prazan ukoliko izlazeći iz sebe u seksualnom činu ne ostvari zajednicu sa drugom ličnošću. Dakle, ukoliko se, i zato se recimo u religijskim učenjima kao što je hrišćansko, daje toliki značaj vernosti. Dakle, postati se jednom osobom, graditi odnos sa jednom osobom, nije to zbog toga što, eto je to, šta ja znam, ukusu nekih moralnih učitelja, već je sama ličnost mnogo boljem stanju, ukoliko se ne rasipa na 1000 strana kao Don Juan, već učvršćuje blisko sa jednom osobom, tako ona zapravo sebe uspostavlja kao jednu celinu. Uspoznaje zapravo te ličnosti. Uspoznaje u odgovoru njenom na to šta vi njoj dajete i ona vama. Znači, to je jedna dinamika koju dinamiku obično imamo u Erosu i kada govorimo o Erosu imamo tu asocijaciju je nekakve dinamike i igre. Sada vi ste citirali, uzeli iz Biblije, zanimljivo, mi smo u hrišćanskoj tradiciji, ali ja moram da primetim da imamo i dalje otpor prema tome. Uglavnom mislimo da se hrišćanski autori Biblije i ostalo moraju na teologiji, na bogosloviji da proučavaju, ali mene je obradovalo ovo što ste uveli i to zaista objašnjava i ljubav i ličnosti i daje nam celobitiju sliku o čitavom problemu, a to je da je Bog ljubav i koji stoji u ljubavi, u Bogu stoji i Bog u njemu stoji. I da hrišćanska ljubav, citiram vas, prema Bogu jeste odgovor na nekakvu ljubav prema nama. Izlazak naše duše u susret Bogu koji silazi prema nama. Sada, vi ste isto lepo napravili tu paralelu što je Eros, Erosova ljubav, diveći se lepo deluje, se divim ideji lepog, onda ja se uzvisujem, ja idem gore, ka samom tom idealu lepog, a sa druge strane hrišćanska ljubav nam govori o milosti koju mi dobijamo kada nas Bog voli. I tu smo svi jednaki i dobijemo je svi. Znači, svi smo vredni ljubavi. I to je jedna ideja koja zaista bili hrišćani ili ne, je jako optimistična i
i lepa i na kraju istinita, tako, kako vi, kako Berčajev i grčki filozof Janaras objašnjavate i da li je moguće objasniti taj prelazak Erosa i te njegove silovite, to sam ja i navela u najavi, te njegove silovite energije i ljubavi u tu neku mirniju, u agape. Mislim, vi jeste delimično, pričajući nam o kreativnosti, o susretu, daju bića koji su zainteresovani jedni za drugo. Da li sada, kada se obratimo hrišćanskim filozofima, možemo da imamo kompletni sliku? Da, najprej da kažem da ja jesam napravio u knjizi jedan iskorak pravcu koji nije baš popularan među filozofima, među mojim kolegama na filozofskom fakultetu, zato što se tu zaista promoviše presudna uloga Božje milosti. I to ne deluje kao filozofska teza, to je samim filozofima danas prilično sumljivo, upravo zbog tog duha demistifikacije, šta je to ta Božja i tako dalje. Međutim, meni se čini da bez tog zaokreta mi ne možemo da razumemo dubinu ljubavi, smisla ljubavi. Konkretno, kada je reč o Platonu, znači, filozofi bi se tu negde zadržali, na ovoj prethodnoj priči. Međutim, šta je problem, šta je nedostatak jednog platonističkog načina razmišljanja? Pa to je naličje zapravo donžuanstva. Znači, i u jednom i u drugom slučaju je u pitanju apstraktni ljubav. U slučaju donžuanstva, erotizma tela i tako dalje, to je ljubav prema svim ženama. Znači, jedna čulna ljubav koja se razliva prema različitim seksualnim objektima. U slučaju platonizma, to je ljubav prema apstraktnim idejama. Prema ideji lepog, ideji dobrog. Znači, ovo o čemu ste vi govorili, to uspinjanje, mi se uspinjamo, ali nama, naši bližnji prestaju da budu važni. Mi volimo ideju dobra, ideju kao tako. Hegel bi rekao apsolutnu ideju i tako dalje. Opet je to nešto što je izlaženje iz sebe i prevazilaženje sebe, ali ne i dolaženje do jedne konkretne ličnosti. Tu je prostor za hrišćansku teologiju, odnosno za filozofsko tumačenje hrišćanske teologije, zato što zapravo ta Božja milost koju pominjemo, ona podrazumeva ljubav prema svima, ali prema svima kao ličnosti. Znači, tu se radi o tome da smo mi kao pojedinci voljeni od Boga i da je naša ljubav prema konkretnoj drugoj ličnosti odgovor na to što smo osetili da smo sami voljeni od apsolutnog bića od Boga i tako dalje. I to je sad jedna drugačija, kako da kažem, situacija u razmišljanju, razumevanju ove tematike kojom se bavimo od svega što filozofi govore ili psiholozi i tako dalje. I to je ta metafizička tajna. Dakle, u ljubavi imamo Boga kao posrednik. I ta Božja milost u krajnjoj liniji znači da mi ne možemo svojim snagama se izboriti za to da nas druga osoba voli. Nije to sad stvar, mislim, danas ljudi često to tako postavljaju, hoću da postignem taj cilj, neko će biti moj po svaku cenu, samo kaže moj ili Bože i tako dalje, zapravo ne može da bude drugačije nego pomoću Božje volje i ako je moj i ako nije moj ta osoba, u tom smislu ne treba precenjivati ljudske moći. Dakle, generalno u našem vremenu postoji neka vrsta uobraženosti, hibrisa ljudskog bića, to očekivanja da sad mi vladamo svi, mi smo gospodari sveta, pa kako nećemo biti gospodari vlastitog privatnog života, ostvarujemo neku ljubavnu zajednicu, međutim, to je već stranputica. Čovjek treba da bude skroman. I to je takođe jedna hrišćanska pouka, odnosno da bude otvoren prema nečemu što ne zavisi od njega samog, da bude u stavu koji podrazumeva težnju da se umilostivi Božoj volji i tek je takav stav nešto što može da ostvari harmoniju, odnosno taj prelazak silovitog erosa koji donosi često i tragedije, kao što znamo,
u jednu održivu, postojanu radost, u jedno smirenje, u odnos koji uključuje razumevanje i slovo. Dakle, i uvažavanje. To prevazilaženje konflikta, recimo, zaista činjenica, i to paradoksalna činjenica, da velika strast, velika seksualna sklonost, recimo, među dve osobe, često dovodi do velikih sukoba, i na kraju ubije neko voljeno biće. Znači, to se veoma često... Eros i Thanatos. Da. To se ne može razrešiti bez Božje milosti. Znači, to zašto ja ne ubijem voljenu osobu, to je samo zato što zastanem pa kažem koliko god da me voljena osoba iznervira i tako dalje, koliko god da su velike iskušenja, kažem pa neću ja da presudim, neću da budem sudija. Dakle, već u tom trenutku imamo tu neku zapitanost i otvorenost za prodor Božje milosti i onda to bude nešto drugačije i tako dalje. Definitivno se radi dakle o tome da je hrišćanska ljubav, za razliku od platonske ljubavi, filozofske ljubavi i tako dalje, nešto što podrazumeva silazak Božje ljubavi, kako bi to recimo rekao Garđajev, ovde pomenuti, na čoveka, gde čovek, dakle, zauzima donekle pasivan stav u odnosu na tu višu silu. Znači, mi danas imamo neki neodređen pojam više sila, pa kao više sila su prirodne nepogode i tako dalje. Ne, iza prirodnih nepogoda, iza stvorene prirode postoji nestvorena priroda, postoji stvoritelj, drugim rečima, i ta viša sila jeste Božja volja. Znači, ta otvorenost prema ljubavi koju mi primamo u stavu pasivnosti jeste način da se mi volimo međusobno, da mi volimo tu osobu koja je kraj nas, bližnju osobu i tako dalje, i to se onda, kako da kažem, razvija u pravcu agapijske ljubavi, da upotrebim taj izraz, koja je drugačija od erotske ljubavi, zato što ona podrazumeva da ja voleći svoju ženu, volim i ženinu sestru i naravno decu koju sam dobio sa svojom ženom i njene prijatelje i tako dalje i tako dalje. Onda se širi krug onih koji su u milosti, u ljubavnoj milosti. I onda to... A pritom se povećava i vaš kapacitet da volite. Tako je. To je onda situacija gde što više dajemo, to više imamo i tako dalje. I to je, recimo, nešto potpuno antiekonomično, potpuno neprirodno. Ekonomija i fizika nam govori da što više nešto dajemo, manje ćemo imati. Međutim, u ljubavi ne biva tako, nego obrnuto. Što više dajemo, to više imamo. Kako je to moguće? Pa to je metafizika. I to je, u stvari, Božja volja, Božja intervencija, što bi jedan uloženi teolog rekao, inače jedan od teologa i episkopa i recenzent moje knjige, Bog će uvek dati onima koji daju drugima. I to jeste jedna duboka tajna, ali ima nečega u tome, dakle, u tom davanju drugima mi ne dobijemo direktno od tih drugih, ali sam Bog nas nagrađuje za tu vrstu darežljivosti. Dakle, u krajnjoj liniji, ako sad se približavamo, mislim, nekom epilogu ove knjige, u krajnjoj liniji... Ali moram još nešto da vas pitam. Ok, u krajnjoj liniji se, dakle, radi o tome da mi u ljubavnom iskustvu dobijemo nagradu od Boga, ne od konkretne osobe. Naša dinamika, naši sporazumi i nesporazumi sa voljenim bićem mogu biti razrešeni samo u onoj meri u kojoj je tu uključena i Božja milost i u tom smislu se moramo, dakle, neko bi možda i ovaj deo priče okarakterisao kao mit, jer nemam ništa protiv da se i ovo tako nazove, ali definitivno moramo malo da prekoračimo granice nekog naturalističkog načina razmišljanja da bismo razumeli mogućnost sklada. Zapravo je prirodno stanje, to su neki filozofi dobro objasnili, rad svih protiv svih. Čovjek je čovjeku vuk, to je, mislim, ako bi postojala samo priroda, svet bi bio zverinjak. Sad, ono što omogućava slovo među ljudima, što omogućava, dakle, ljubav kao jednu skladnu interakciju među ljudima koja nije konfliktna, to je, dakle, nešto što prevazilazi prirodu, nešto nadprirodno
i tu je prostor, dakle, za Božju intervenciju. Da, divno, hvala vam, ali evo sad sam se setila jedno jako važno pitanje koje takođe obrađujete, to je asimetrija odnosa, znači u ljubavi nikada Alain Badiou govori, za razliku od vas kada piše onu pohvalu ljubavi, da je to komunizam u dvoje, da dvoje podjednako mora da daje da bi u ljubavi, da bi ta ljubav opstala. Vi govorite jednu suprotnost i imate svoje razloge, ja bih voljela da ih objasnite. Znači, ne daje u jednom ljubavnom odnosu, ne daje ljudi podjednako. Dakle, uvek neko malo više voli, ali može to tako da se kaže, ili jedno manje, više angažovano od onog drugog. Zašto to tako? Zašto je to važno? Pa mislim i Badiou, koga ste malo čas spomenuli, da je on izdanak našeg vremena, dakle, i on u svojim razmišljanjima o ljubavi se ne oslanja na tu ideju Božje milosti, na neku instancu koja bi bila transcendentna. Tu transcendencija ne igra nikakvu ulogu. Ako stvari ne posmatramo iz tog ugla, onda je ljubavni odnos neka vrsta ugovora. Mislim, Kant je imao jednu zanimljivu formulaciju gde je rekao da je brak neka vrsta ugovora o zajedničkom korišćenju polnih organa. To je, recimo, kantovska jedna formulacija. Međutim, nije reč samo o tome. Naravno, to ne znači da filozofi drugi nemaju pravo da drugačije tumače, razmišljaju i tako dalje. Dakle, tu je ta tačka mimoilaženja, razlikovanja i tako dalje. Mi smo danas skloni da nekako trgovački razmišljamo i kad je reč o ljubavi, koliko ti meni, toliko ja tebi. Dakle, uvijek se tu vodi računa o nekakvom reciprocitetu i jako se plašimo da ne budemo naivni, da nas neko ne iskoristi u ljubavi i tako dalje. Mislim da to samo škodi ljubavnom odnosu. U ljubavi se radi o tome da treba voleti pre nego što si voli. Ta asimetrija se dakle tiče od toga da neko mora da inicira ljubav. Kao obe strane čekaju, to je kao kod neke simpatije. Dvoje se simpatišu, ali niko da napravi prvi korak, zato što svako želi da se njemu posveti pažnju i tako dalje. Od toga po pravilu ne biva ništa, kao što znamo. Dakle, ljubav uvek zahteva inicijativu i da neko izađe iz sebe, da voli pre nego što bude voljan i onda se uvećava šansa, samo šansa da mu ta ljubav bude uzvraćena. Kao što znamo, ta inicijativa, inicijalna ljubav ne bude uvek uzvraćena od te osobe koju volimo i mi ne znamo zašto to tako. Znači, prosto se dešava da nam je jako stalo do nekoga, da pokazujemo ljubav i ne dobijemo očekivani odgovor. Međutim, i to je ta asimetrija, međutim i tu postoji neki dublji smisao koji se tiče toga da, i to je lepo između ostalog kod Meše Selimovića u jednom citatu, iskazano da je čovjek uvek na gubitku u životu, sem kada voli, zato što kada je ljubav u pitanju, kada čovjek voli, on dobija i kada gubi. Dakle, ako postoji ta ljubavna asimetrija, ako postoji ta inicijalna ljubav koja nije uzvraćena sa druge strane, doći će neko drugi koji će uzvraćati. I to je opet nešto što postiče širi ljubav u svetu. Dakle, definitivno kalkulisanje u ljubavi, neću da budem naivan ili neću da se dajem previše, da ne ispadnem budala ili ne znam šta, tu niko ne dobija. I ništa ne dobija ni osoba koja je oprezna, da ne bude previše darežljiva i tako dalje. Dakle, u ljubavi škrtost ne vodi daleko. U tom smislu, dakle, ja ovde zastupam, kao što ste primetili, tu tezu o važnosti asimetrije i ta tema je recimo kod Levinasa prisutna i ona jeste hrišćanskog karaktera, ona dakle podrazumeva žrtvovanje, požrtvovanost, to da neko treba da se žrtvuje. I to ne u očekivanju da ćemo to biti vraćeno od te osobe. Ali kada to ali bit ćemo vraćeno od sveta, od Boga, od života. Da, moram samo još ovo da kažem, onda ću dati vama reč.
publici, ono što je meni jako važno, to je da naglasimo da je vrlo zabrinjavajuća situacija u ovoj narcističkoj kulturi. Prvo ovo što ste govorili, znači imamo narcistička bića koja ne samo što nemaju kapacitet da vole, nego se u isto vreme plaše se, najviše od svega se plaše da će ih neko odbiti, jer će to urušiti njihovu sliku o njima samima, njihov taj lažni self koji oni sve vreme gaje. I otuda zapravo i toliki broj usamljenih ljudi, upravo usred tog lažnog selfa i svima nama je u ovoj narcističkoj kulturi, to moramo otvoreno da kažemo, jako stalo kakav utisak ostavljamo, a posebno nam je stalo kakav utisak ostavljamo na suprotni pol. I onda imamo te manipulativne igre, imamo ljude koji se isključivo bave manipulacijom i ukoliko se desi da, zahvaljujući toj manipulaciji, oni i provociraju i mogu da isprovociraju tu neku emociju, onda se povlače onog trenutka kada ta druga osoba izgovori to volim te, oni panično beže, jer to volim te njih obavezuje, a oni ne žele da ih bilo šta obavezuje. Jer ukoliko kao možda Kierkegaard koji se plaši da će Regina videti njegovu ličnost i da joj se to neće baš dopasti, bolje da pobegnem i sad sam banalizovala njihov odnos, ja se izvinjavam, ali ovo je jedna od pretpostavki, može da bude, ne kažem da jeste, ali znači narcizam zaista proizvodi armiju usamljenih ljudi koji su otuđeni ne samo od drugih ljudi, nego otuđeni su od svog tog pravog ja, od svoje suštine. Jel se slažete sa mnom? Da, slažem se. Mislim, suština ljubavi jeste prevazilaženju egoizma ili narcizma. Znači, prosto onoliko koliko volimo, toliko nismo egoisti. I onoliko koliko jesmo egoisti, toliko imamo problem da volimo. A naša kultura, savremena, digitalni mediji, na primer, internet i tako dalje, virtualna realnost, postiče egoizam. Postiče, dakle, bavljenje svojim fantazmama, svojim slikama koje razmenjujemo. Nisu to samo naše slike, selfie, nije samo pitanje selfie, već i ono što se razmenjuje po društvenim mrežama od strane drugih ljudi. U svakom slučaju, tu imamo lažne susrete. Znači, mi se susrećemo sa slikama drugih ljudi, oni se susreću sa našim slikama i tako dalje, ali se mi mimoilazimo. Tu nema susreta ličnosti i tu nema ljubavnog odnosa. Zapravo nas samo interesuju, mislim, jedan čuveni autor je rekao, ne interesuju me ideje, ne interesuju me ljudi, interesuju me samo ideje, zato što su ljudi porođe ideje i tako dalje. Tako u naše vremenu bi to moglo da se preformuliše, da nas interesuju samo slike. Ne interesuju nas više ljudi od krvi i mesa, nego slike tih ljudi, epizode njihovih iskustava i tako dalje, zapisi, audio-vizualni i tako dalje. Međutim, to je negacija zapravo ljubavi i negacija tog hrišćanskog odnosa licem u lice. Tu opet imamo jednu apstraktnu ljubav i sad na društvenim mrežama se svi mi jako volimo i nemamo tajni jedni s drugima, sve razmenjujemo i tako dalje, ali ostajemo u svojoj uštari. Duboko smo učavareni u strukturu vlastitog ega i tako dalje, taj zatvoreni svet i tako dalje, zato su filozofski performansi važni. Da, jasno, hvala. Dobro, što se tiče mojih pitanja, mislim imala bih još milion, ali stvorit ću publici da pita. Za kraj, Marko, molim te, evo moram da najavim još jednu pesmu koja je divna i koja govori o kraju ljubavi, ali sa druge strane je onako kako bih vam rekla, toliko, ljubav, to smo zaboravili, profesore, da kažemo, kada dvoje nisu zajedno, da, ali ovo je važno, čini mi
mi se i zbog ove pesme, ova pesma podsjeća na to, kada tvoje nisu zajedno, to ne znači da se neće voleti za uvek. Marko, izvoli malo. Kraj. Onda zbog ništa nećeš zaboraviti. U redu, idi. Više nema šta da se kaže. Treba se rastati. Možeš otići. Ali pričekaj, vidi, pada kiša, pričekaj još, možda će prestati. Obuci se dobro. Napolju je vrlo hladno. Trebalo je da uzmeš nešto toplije. Ja sam ti sve vratio. Mislim, nema ništa tvoje. Uzela si svoja pisma, fotografije. Hajde, pogledaj me, pošto se rastajemo sada, ali molim te, bez suza. To je bilo glupo. Treba učiniti napor, jel? Da se desi čudo. I za trenutak postanemo oni od nekada. Naša dva života bila su data jedan drugom zauvek, a sada ih prisvajamo ponovo i odlazimo svako na svoju stranu, svako sa svojim imenom, da ponovo započnemo da lutamo. O, sigurno. Biće nam teško. Neko vreme. A onda će doći zaborav koji razrešava sve tegobe. I postojat ću ja, i postojat ćeš ti. Bićemo među mnogima dve osobe. I tako, uskoro, postaćeš deo moje prošlosti. Srešćemo se ponekad slučajno na ulici, gledat ću te, ne prilazit će, a ti ćeš prolaziti u nepoznatim haljinama. A zatim se nećemo viđati dugo vremena. Moji prijatelji će te obaveštavati o meni. Ja ću pitati za tebe koja si bila život moj, lepota i večnost moja. Kako je njoj? Pavlo Nebudi. Izvijeni. Nije bilo smisla u početku. Kraj, tako se zove Pavlo Nebudi. Izvolite. Ja obično imam nešto da pitam uvek o skanjanju performansi, a ovog puta sam se nekako uspjela, uživala. Nakon onoga što sam davno još morala da vas položim ispit, tako da sad stvarno nemam ništa da pitam. Tanja, izvinjavam se, ali Možda je Tanja od vas nešto očekirala. Imamo još kolega ovde, molim kolege. Ne moraju da budu samo koleginici i kolegi. Šalim se zato što su filozofi
svi hoćete. Izvolite. A zbog čega ljudi imaju tu tendenciju ka nervoznosti, kao da bile nekako koji je možda privlačana, a da previšćenih mera, uvijek neko od nas sebično požele da imaju tu osobu, da samo, ne znam, uzdano, kako preći preko toga, kao da žele imaju više i da imaju problem da dobijaju jedno, da možda nešto izlašiti. Zašto su ljudi neverni, otprilike, ako sam razumela? Zašto ljudi? Zašto su neverni? A neverni? Pa zašto imaju potrebu? Potrebu Za time. Da. Pa ja mislim da se tu radi o narcizmu, o samoljublju. Dakle, to je taj impuls koji nekoga postiče da stiče nova iskustva, da vidi kako biti sa nekom drugom osobom i tako dalje. Želeći da za sebe pregrabi što više, znači to je jedan sebičan impuls, da mi bude što lepše u očekivanju da će sad ta neka nova osoba mi pružiti ono što mi nijedna prethodna nije pružila i tako dalje. Dakle, to je neka vrsta samougađanja ili razmaženosti, možemo sad razne izraze da upotrebimo da bismo to opisali, ali definitivno se radi o nesposobnosti da se suprotstavimo vlastitoj želji. Znači, to jeste prisutno, to je nešto infantilno, to jeste prisutno na nekom nižem nivou psihičkog razvoja, dakle, kao malo dete kada želi novi slatkiš, novu igračku, tako neko i novi seksualni objekat, znači to je isto. Isti je taj početni impuls. Sad, sazrevanje podrazumeva sposobnost samosabrađivanja, sposobnost suprotstavljanja samome sebi. Vernost je neka vrsta podviga, u smislu da možemo da pobedimo svoju radoznalost, svoju želju i tako dalje, svoju sebičnost. U tom smislu sam je rekao da je ljubav zapravo stvar zadatka, da je ljubav zadatost, to nije datost. Mi smo, i nije malo dete koje voli majku, recimo, ne pokazuje tako svoju ljubav, nego svoju sebičnost. Majka je biće koje pruža sve što dete očekuje, traži i tako dalje. Znači, tu se još ne radi o ljubavi, radi se o potrebi i tako dalje. Ljubav definitivno zahteva neku vrstu samoograničavanja, samouskraćivanja. Ako čovjek ne može sebi nešto da uskrati, on će imati problem da voli. I u tom smislu, recimo, razni oblici apstinencije, askeze, uključujući ono što rade monasi, recimo, što rade hrišćanski podvižnici, su prisutni kod svih nas koji nismo podvižnici, askete, zato što je sam ljubavni odnos nešto što počiva na askezi, na apstinenciji, na sposobnosti da sebi kažem ne. Ako ja sebi ne mogu da zabranim, ne neko drugi da mi zabranim, nego ja sam, ako sebi ne mogu da zabranim neku novu želju, ja definitivno neću umeti da volim. U tom smislu je ljubav nešto što se uči. Mi svi učimo kako da volimo, ali ne tako što će nas neki učitelj naučiti, već sami, odnosno vlastitog iskustva, uvažavajući ta neka opšta načela, principe koje čujemo od duhovnih ljudi koji imaju dublja saznanja o ljudskom biću i tako dalje i tako dalje. Ukratko je to. Onda bismo mogli ljubav da nazovemo projektnom stvari. To zapravo jeste nekako naša satnost i projekat. Da. Mislim, sad ste mi dali šlagor da kažem nešto što nisam rekao, a što me niste ni pitali, ste samo konstatovali. To jeste neka vrsta projekta. Kod Sartra je to zanimljivo, znači ti zadaci i tako dalje podrazumevaju transcendiranje, znači te neke datosti. Sartre bi rekao biće po sebi, u pravcu biće za sebe, dakle mi postavimo biće za sebe, baveći se nekim zadacima. Međutim, ono što kod Sartra nedostaje, znači što je važno u ovoj priči, tiče se toga da
tu nije reč samo o nekom projektu i zadatku koji čovjek postavlja samome sebi, već se u ljubavi dešava i pored transcendiranja susret sa transcendentnim bićem. Dakle, projekat nije, mislim, sartrovski shvaćen projekat bi bio moje delo. Ja sam nešto projektao, zamislio i ljubav je, recimo, ostvarenje te zamisli tog projekta. Susret sa samim sobom? Pa čak i susret sa samim sobom nije, kako da kažem, nama dostižan na osnovu vlastitog htenja. Iako bi Sartre to mogao da tvrdi, znači tu se vidi ta ateistička nota u Sartrovoj filozofiji. I meni je tu bliže, recimo, Jaspers, koji kod Sartra se od prilike radi o transcendiranju bez transcendencije, znači bez ideje nekog bića kome se mi približavamo. Kod Jaspersa postoji ta transcendencija, on ne koristi reč Bog, već transcendencija, ali definitivno kaže da i kada smo najslobodniji, da mi znamo da nam je ta sloboda poklonjena. Dakle, sloboda nije kao kod Sartra stvar, kako da kažem, osvajanja. Ja osvajam svoju slobodu, niko mi ne daje slobodu. Dakle, mi smo u političkom kontekstu skloni tom stavu, izbori se za svoju slobodu, niko ti neće dati slobodu. Međutim, u nekom metafizičkom smislu mi dobijemo slobodu i mi ne projektujemo sve, već se susrećemo sa bićem koje može da nam da slobodu, odnosno ostvarenje naših želja, odnosno izmirenje sa sobom i tako dalje. I taj odnos prema sebi već uključuje transcendenciju. Neko još Jeste, gospođa, vi ste podigli ruku, recite. Vezano za prethodno pitanje, a vezano je za egoizam koji je gospodina pomenuo, gospodin Kovačević. Kao istinski zaljubljenču filozofiju, smatram da možete promisliti tako samo drugo poruka kaže ljudi bliženje svog kao samo sebe, a ovdje vezu filozofiju sa hrišćanskim pojmanjima, znači erosu, što je to stvaranje energija, da onda možemo smatrati da smo egoisti u tom smislu, kako smo je dobro razumeli, da ima vezano sa... Da, ja jesam. Pa pretpostavljam da razumem na što ciljate. Ako se samo te reči biblijski imaju u vidu, onda iz toga što drugog treba voliti kao samoga sebe, neko možda izvede zaključak da je ipak ljubav prema sebi, odnosno narcizam ili egoizam, nešto prema čemu mi merimo i ljubav prema drugome. Znači, samo drugog treba da volimo kao sami sebe. Međutim, nismo u tom slučaju, izvinite što upravo reći, nismo u tom slučaju egoisti. Kako? Nismo u tom slučaju egoisti. Sad i hoću to da objasnim. Nismo egoisti zato što postoji druga primarnija zapovest pre te, a to je voli Gospoda svim srcem svojim i tako dalje, više nego samoga sebe. Znači, ja sam govorio o tome kako je u ljubavnom odnosu prisutan posrednik. I to je ta Božja milost. Dakle, tek ukoliko možemo da volimo, mi ne trebamo da volimo konkretnu drugu osobu više nego sebe, ali treba Boga da volimo po hrišćanskom učenju više nego i jednog konkretnog čovjeka, da bi odnos prema bližnjem bio skladan. Dakle, bez te zapovesti, bez tog načela, zaista bi se radilo i dalje o egoizmu, o egoizmu dvoje i tako dalje, o disperziji tog egoizma, ali i mislim kod raznih hrišćanskih autora imate i formulacije tipa voleti Boga ili voleti drugu osobu do mržnje prema samome sebi. Imate dakle zahtev da se baš voli po cenu odricanja od sebe. U nekom psihološkom kontekstu često psiholozi kažu da ko ne može da voli sebe, ne može da voli ni drugog i da je egoizam u tom smislu prisutan u svakoj ljubavi. Međutim, to nije taj smisao.
na koji ja aludiram kada govorim ovde, i ako se samo razmišljam na taj psihološki način, a to je moderno, mislim, u našem vremenu, popularno, onda se dešavaju toliki silni ljubavni nesporazumi koliki se dešavaju. Dakle, svako se ravna ipak prema sebi, to uključuje taj reciprocitet, ja hoću da te volim, ali da vidim gde sam tu ja, šta ja tu dobijam i tako dalje. Hoću da te volim koliko volim i samoga sebe, ne više od toga. Zato je važno da čovjek ima taj odnos prema transcendenciji, odnosno prema nečemu što jeste misterija sveta, misterija ljubavi, koja uključuje spremnost da se bude gubitnik. Znači, ako čovjek nije spreman da se žrtvuje i da sve izgubi, onda on još nije dovoljno zreo za ljubavni odnos koji ima perspektivu i koji je i blagotvoran i spasonosan po sazrevanju i formiranju te ličnosti. A kao germanista, šta mislite o Božoj milosti koja je Fausta spašava na kraju? Pa ne bih mogao sad, mislim da sam čuo, pitate nešto vezano za Fausta i... O Božoj milosti koja ne bi spašava na kraju? Nisam. Rekli ste kao germanista. Da, kažem, da li ste mogli da kažete kako njegu Božja milost spašava na kraju? Meni je to ostalo, na primjer, kao germanski. Ja se ne sjećam da je Faust spašen. Jeste spašen je, ja mislim da njegova... A drugi, zove se ipak da je tragedija drugi deo, ali mi je jasno zašto je spašen. Pa, puno toga je nejasno kada je reč o Božoj volji i Božoj milosti, dakle, to jeste ta tajna ljubavi što veoma često ne možemo da sagledamo zaslugu, zašto je neko zaslužio da bude spašen i tako dalje. Znači, prosto, kao da tu postoji neki moment hirovitosti u Božoj volji. Mi to ne možemo, to je ono što se kaže, nedokučivi su ili čudni su putevi Gospodnji, mi to ne možemo da sagledamo do kraja, ali je jako važno da ne budemo opterećeni time. Znači, problemi nastaju onda kada čovek smatra da to, kako se stvari dešavaju u svetu, da to nije pravilno, jer treba uzeti pravno u svoje ruke. Znači, ti popravljači ili sveta, odnosno oni koji ispravljaju nepravde, kako ih oni vide, zapravo nanose najveće zla. Ja sam čuo, mislim, ja samo što sam, ako mogu, što sam čuo, pa imate taj primjer u Bibliji, samoj, ko je prvi ušao u raj. I sveti oci na to stalno napominju da ne zaboravljamo ko je prvi ušao u raj. Mislim, znamo ko je prvi ušao u raj. Prestupnik, silovatelj, zato što je spoznao to loše što je uradio u sebi. Da, pokajanje je tu najvažnije. Ja mislim da i Faust ima pokajanje. Mislim, ja sad ovo nisam ja sveštenik, ali nešto što sam ja čuo, što meni izgleda blisko, da je možda ovde, može da se jednostavno doda, a to je da je u tome poenta. I da mnogi sveti oci kažu da ako u jednom čoveku ne može u isto vreme da obitava pravda i ljubav. To je kao da držite ikonu i neki kip. Ili mač. Nekog idolopoklonika. Zato što je ljubav Božja ta koja spasava. Sad ja ne ulazim dalje, ali pravda, onu pravdu koju mi želimo, da nekome nećete već ovdje kazniti, nećete kazniti Bog. Nećete kazniti Bog, Bog je tu da svakoga spasi, to je ono što sam ja. I neko moja, da kažemo, lično mišljenje. Ja sam zaboravila još jednu stvar da vam kažem, tamo imate štan sa knjigama, izvolite ko hoće da kupi, može da i sad kupi po popustu. Eto, ali...
Molim? Recite, nisam pitala. U doba materijalne kulture, kada se sva ljubav nekako izazvuje prevezi materijalnih dobara, poklona i kako vi u stvari zamišljate taj iskorak čoveka prvog koji, kako to treba da izgleda, mislim, onako edukativno, da kažemo, da li to treba bude nešto fizičko ili treba da bude transfer? Mislim da je jako važno da čovjek bude otvoren za nešto što možemo nazvati Božjom milošću ili višom silom i tako dalje, znači da se prelaziti u načinu razmišljanja strategije da sve držimo pod kontrolom, da budemo free kontrol. Danas je to pogotovo svojstveno čovjeku, zato što mu se čini da, recimo, za laptopom, koristeći digitalnu tehnologiju, je gospodar sveta. Sve informacije, svi kontakti i nešto što se tiče posla i nešto što se tiče zabave, uživanja i tako dalje, komunikacija, sve može na klik da ostvaruje. Međutim, to je fatamorgana, to je, dakle, velika iluzija koja se skupo plaća. Umesto toga, recimo, u hrišćanskoj tradiciji, kao što znate, imate praksu posta. Ono što neće teolozi reći, što ja mislim da bi bilo jako važno u našem vremenu, to je post od digitalnih medija. Dakle, jako je važno za čišćenje vlastitog uma, za zapravo dolaženje u situaciju da se susretnemo sa nekim licem u lice, da možemo sebe da ograničimo, neću da komuniciramo u virtualnom svetu, recimo, ne mora to da bude post od 6 ili 7 nedelja, ali recimo nedelju, 2. Mislim... A to bi teže podnalo, izvinite profesore, nego uzdržavanje od jela i pića. Tako je. Znači, ta vrsta ograničenja je danas jako potrebna. I to je jedan krupan korak zapravo ka susretu, ka približavanju drugom čovjeku, ka izlaženju iz sebe u susret drugoj ličnosti. Ono što nama fali zapravo, to je zaista taj pravi istinski kontekst sa drugim bićem. To viđenje bića, tog bića kako, na način koji je njemu potreban. Znači, kad kažem, izvinite što sam se nadovezala, znači, kad mi kažemo ovo, mi stvarno živimo u narcističkoj kulturi i teško da će bilo ko od nas, ja polazim od sebe, da nešto uradi što bi ranilo njegov ego. Vrlo malo ljudi je spremno da rani svoj ego. I ako idemo tako, mi onda i ne vidimo tu drugu osobu kakva ona jeste. Mi je vidimo, mi tu osobu sagledavamo iz naših sebičnih potreba. Znači ona nama može da bude samo muškarcima, recimo lepa devojka, ukras, deo imidža. On nju ne sagledava kao biće sa emotivnim ili ne znam kakvim potrebama. Tako isto devojka u muškarcu sagledava moć, sagledava nešto što je njoj potrebno. I tu je glavni problem. Ja mislim da većina ovih ljudi što je ovde došla vidi upravo glavni problem u tome. U tom nerazumevanju, odnosno u očekivanju. U očekivanju našem i očekivanju onog drugog. I kada se naša očekivanja, kada ih međusobno ne možemo da čitamo, i tu ne može da se desi ni ljubav, ne može da se desi ništa ozbiljno. Je tako? Sad, mislim, ja sam više ovo iznala kao konstataciju, ali pretpostavljam da ljudi koji su ovde došli, a mladi su, ja pretpostavljam da mladi upravo imaju tu vrstu problema. Pa ja bih vas molila da ne morate da pitate. Možete da iznesete svoje mišljenja, profesor će pokušati da... Dovoljno da se zamislite, ne morate ni da pitate, ni da iznesete svoje Pa da, ali mislim da ovo proizvodi ipak ozbiljnu situaciju. Ovo što ste rekli, ne može ništa da se desi ozbiljno, upravo može da se desi ozbiljno. Ako nastavljamo tako, ako nastavljamo i dalje tako, sa takvim razmišljanjem
da ne bi povredili svoj ego, mislim da može proizvede mnogo ozbiljniju situaciju na nekim drugim i na ostalim nivoima, ne samo na ličnim. Naravno. Pa to je kao što je profesor rekao, to se širi. Kao što se milost u ljubavi širi, tako se širi i ova vrsta egoizma. Ovo jeste, pored ovog virusa koji živimo, imamo i virus prosto kao kancer se širi. Da. Tako fudrojantno da Jeste. remeti mnogo toga. Apsolutno. Jel smo imali još nekog izvolite? Da li mislite da je stvarno jedini put do neke celine sebe i integriteta taj susret sa drugom osobom? To je dobro pitanje, definitivno susreta, da li sa drugom osobom, verovatno i sa drugom osobom, ali ne mora to biti osoba, da tako kažem, od krvi i mesa u fizičkom obliku, to mogu biti ostvarenja druge osobe. Recimo u stvaralaštvu imamo isto mogućnost tog isceljenja, mirenja sa sobom, reintegracije ličnosti i tako dalje, a ne moramo biti u ljubavnom odnosu sa, ne znam, drugim stvaraocem i tako dalje, u smislu uobičajenog ljubavnog odnosa. Dovoljno je da budemo inspirisani, recimo, nekim izrazom te ličnosti, stvaralačkim izrazom. Dakle, u tom smislu je susret nešto što se dešava u svakom obliku stvaralaštva i tu također imamo posrednika i tu je također Božja volja posrednik, dakle, niko ne može samo na osnovu svoje odluke da stvori neko delo, da bude kreativno. Kreativnost je, i to je jedna od teza koju zastupamo u knjizi, uvek ko-kreativnost, odnosno kreativnost koju delimo sa kreatorom, sa glavnim kreatorom. Znači, šta to sad konkretno? Znači, ja mogu da budem kreativan ukoliko negujem dar koji sam dobio od Boga ili od prirode, neko bi rekao od prirode. Ja ne mogu sad da, šta ja znam, sa ovim kapacitetima koje imam, ja ne mogu da stvaram slike, mogu da to odlučim, ali ta odluka neće biti izvršna, neće imati nikakvu moć. Ali mogu da pišem filozofske knjige. Zašto? Zato što imam taj dar. I to što ja negujem taj dar, to je moja saradnja sa darodavcem, da tako kažem. Ali da se vratim na ovo što ste pitali, dakle u tom smislu je u svim oblicima kreativnosti prisutan susret energija. I ta ljubavna interakcija između dve osobe koje se vole samo je jedan oblik tog susreta. Čovjek može da ima taj susret, recimo, kroz neku inspiraciju u poeziji, muzici, slikarstvu, kroz bilo koji vid duhovne interakcije, kroz religijsko iskustvo, dakle, i tako dalje. U tom smislu, ali svugde je to prisutna ličnost. Dakle, uvek imamo neke inspiratore, neke ličnosti koje u nama pokreću neke aktivnosti i dovode nas do toga da se izmirimo sa samim sobom. Inače, na jednom mestu u knjizi ja i objašnjavam da, recimo, svako umetničko delo, vrhunsko umetničko delo, ima tu strukturu androgeniteta o kojoj smo govorili, izmirenje između muškog i ženskog. Dakle, čovjek može da se izmiri sa samim sobom, sa tim suprotnim tendencijama koje su prisutne u svima nama, ne samo tako što će ostvariti ljubavnu zajednicu sa konkretnom osobom, već tako što će u svom stvaralaštvu uspeti da uskladi te muške i ženske elemente. I onda je to ta harmonija koja se postiže, to izmirenje sa sobom, koje ne mora da ima posrednika u vidu sad voljene osobe koja je tu uz nas i tako dalje. Zato je, da se vratim na početak, tajna ljubavi, tajna ličnosti. Dakle, svako to na neki svoj način može da postigne, ali uvek je u pitanju izlaženje u susret nečemu što je izvan nas. Bez tog susreta, bez usklađivanja sa nečem što se nalazi u spoljašnjem svetu,
se ne može afirmisati taj ljubavni potencijal koji je ogroman i koji može ove blokade koje smo pominjali vezane za digitalnu tehnologiju recimo i tako dalje, da prevaziđe. Znači, ljubav ima potencijal da nam donese kreativnost i slobodu, odnosno blagostanje ličnosti. Samo bih dodao nešto na prethodno što smo pominjali, a to je da živimo u dobu nacizma i spominjali smo digitalne tehnologije, to je hiperrealnost. Pa po mom mišljenju mi zapravo ne živimo u dobu pravog nacizma, mi živimo u dobu lažnog nacizma. Zašto? Pa po psihologiji, pa po Freudu, pravi nacizam se zapravo svodi na to da je sva ljubav te osobe okrenuta njegovom egu, zapravo onako kako je on zaista i zapravo takve osobe su samodovoljne, nije briga za tuđe mišljenje. Ali to baš ne odgovara današnjem nacizmu. Današnji nacisti i većina ljudi u nekoj meri su zapravo zaljubljeni u sliku koju stvari o sebi, u neki imidž koji stvari o sebi i zapravo to nije toliko nacizam koliko bi bar po Freudovoj teoriji, to više bilo neko stanje melankolije, negde da mi zapravo svu našu libido, svu našu ljubav osobe vezuju ni za svoj ego, ni za realne osobe, već za nešto što ne postoji, neku ili nestali objekat ili nešto što nikad nije postojalo. To je u ovom slučaju taj imidž koji mi stvarno, zapravo sva ta ljubav današnja osoba stvara tu veštačku sliku o sebi. Samo sam to... I tako gajimo laži. Da, zapravo. Tako zapravo gajimo laži, a ljubav, i to je ono što smo konstatovali, ljubav u tom smislu jeste istina, jer nas dovodi do naša ličnosti,